zao čovek, nesimpatičan čovek. Ahar, netolerantan. Samoživ. Destruktivan. Prepotentan. Agresivan. Toksičan. I patetičan. Negativan vođa. Bahat. Besprizoran. Bolestan čovek. Radioaktivan. Samoljubiv. Nevaspitan. Manipulativan. Nije čovek koji govori istinu. Neuračunljiv. Destruktivan. Narcisoidan. Beskrupulozan. Despot. Iza ovog hora, verbalnog nasilja političkih utvara, uvek isti dirigent. Nekad u senci, nekad na pozornici. Zavisno od svojih marketinško-političkih procena. Zato što ti, Aleksandre Vučiću, jedan kreten, bre, bolesnik. I treba da se plašiš, bre. Da sam na tvojom mestu, ja bi se plašio. Šta ćeš sutra ti, majstore, te pitam ja, šta ćeš sutra? Pojedino ponašanje Aleksandra Vučića u pojedinim situacijama govori da on je mentalno oboleo čovek. I da ako lekari sutra kažu da on nije oboleo, ja ću se izviniti za to. A pozivam psihijatre u ovoj zemlji da se izjasne da li sam ja u pravu, nisam u pravu. Ako nisam u pravu, mnogo bolje za Srbiju da nisam u pravu, ali se plašim da jesam. Dirigent Senka, političko-poslovni kameleon, već dve decenije obitava što na vlasti, što u opoziciji. Muzika za njegove uši nije ni ideologija, ni politika, već sredstva za sticanje bogatstva. A na vlasti bio je iznad zakona. Gospodin Dragan Đilas. Dobro, u redu. Šta ste rekli kad ostanem bez posla? E, a daj bre, odjebe mi se. Odjebe, da. I ti će kada sam ti rekao, ja ću ući, nisam ti rekao. Dobro. Znači, ne možeš ništa. Znači, gospodine Đilas, za odjebe. On meni daje vizit kartu na kojoj piše na engleskom jeziku direktor kancelarije. Čekajte, vi tražite vozačku dozvolu, on daje vizit kartu? Da, ja tražim, molim vas, vaše vozačke isprave, tako se mi obraćam. A on daje vizit kartu. I u jednom momentu vam kaže saputnici u kolima, daj mi olovku i papir, samo da zapišem gospodinov broj, da zna kome je sve to naplatio i šta je naplatio. Ovo je pretnje. Kako ste se osjećali u tom momentu? Pa vidite ovako, po meni je atribut sile više bio primenjen u onom momentu ostaćeš bez posla. Znate, evo da vidiš ko te ostavio bez posla. Nije osnovao svoju stranku, već je kupio. Većinski je vlasnik Demokratske stranke, dok u drugim strankama bivšeg režima ili ima kontrolni paket akcija ili uticaj zahvaljujući novcu stečenom desetogodišnjom vlasti. Dragan Đilas. A na sve te stvari koje govori, već smo odgovorili. I za 619 miliona evra, što oni uzimaju prihode firme od 10 godina u 10 zemalja na koje je plaćen porez. Ja se ponosim, gospođo Nikolić, time. Đilasovo priznanje da je tokom svoje desetogodišnje vlasti zaradio 619 miliona evra ili da se na dnevnom nivou u njegov džep slivalo 172 hiljade evra otvara pitanja zloupotrebe funkcije, uticaja, moći, poslovanja njegovih firmi sa državnim, kao i korupcije. Ovdje je dozvoljeno da gradonačelnik Beograda ima privatne firme koje se bave ovim medijima. Tu nema tu mnogo, ti njih nekoliko, koji između sebe naravno neće dati podatke jer su svi u tom krugu. Ako je sve to i ovo što smo mi, ovo što smo napisali, to je tačno, to za Đilasa, Šapera, pa ima ova medija koja je očigledno vezana za G17, pa i prema tome šta su radili. Međutim, kad ih pitate jesu ti podaci tačni, oni kažu pa to nema veze. Pusti ti to, to je ocena, ti misliš da nema veze, mi tvrdimo da ima veze. Jer to ne bi bio Šaper, Đilas i agencija za Vinkića da nema veze.
Naprotiv, ima veoma veze. Jer bi pitali kako je njihovo mesto na tržištu, da nisu vezani za Tadića, za Demokratsku stranku i još najgore, vezani su za budžet. I to tvrditi da to kao nema veze, nego su oni to prosto pametni i kreativni ljudi koji onako po svoje pameti okreću tolike pare, to je bezobrazluk i cinizam. Stalno posluju s budžetom. Tako su sposobni na tržištu da uglavnom posluju sa budžetom. Đilasov poslovni duh bio je ojačan silom funkcije i vlasti i potpomognut njegovim mašinskim mozgom. Onda sam ušao među ljude koji nisu znali kako se računa 100 manje 20%, pa još manje 20%. Onda sam ja sa svojim mašinskim mozgom, inženjerskim, tu bio dosta dominantan. Ta simbioza vlasti, poslovnog duha i mašinskog mozga dovela je do toga da i Đilasova firma Big Print posluje sa zatvorenim Narodnim muzejom u Beogradu. Bivši i sadašnji saradnici, dok je dirigent bio vlast, klonili su se sukoba sa njim iz straha ili poslovne koristi. Jezik im se razvezao kad ih je narod poslao u opoziciju. Dragan Đilas je mene izbacio iz Demokratske stranke, protiv moje volje. I to me izbacio u trenutku kad sam bio predsednik Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Dakle, ja imam svaki razlog na svetu da imam otklon od Dragana Đilasa. Jasno kažem, ko je taj koji razara opoziciju? I to svi znaju. Danas opozicija, niko ne znam iz kog razloga neće da kaže. Pa Đilas najviš. Mi vrlo dobro znamo i šta su radili i kako izgledala ta politika koju je vodio i Dragan Đilas i Vuk Jeremić. Mi prema tome imamo otklon. On je jako svetoljubiv, znate to, ali mislimo, za sad kako se ponaša od čoveka koji je govorio Miloševiću, kao klinac mu je govorio, vi treba da podnesete ostavku u lice, on je postao čovek koji razbija opoziciju. Međutim, kad su izbori postali neminovnost, zov novca, napuštenih fotelja i Đilasove većinske vlasničke akcije u mnogim opozicionim strankama dovele su do primirja među rogovima u vreći. Pod dirigentskom palicom Dragana Đilasa formirana je koalicija Srbija protiv nasilja. Ne treba mi vaše tapšanje, ne treba mi konjak sa Makronom, ne mora niko da mi svira klavir, evo može i Miki da svira, videli ste u kampanji maloj, da i on to zna da radi. Znači, ne treba nam to. Šta sad ovi od ništa? Oni svi ništa. Drže i Đilas koji ima svoju flert stranku, SSP koji dođe, iskešira pane, oni uzmu, bla, lokal, dvojicu, trojicu, pa. Ćao. Na mogućnost da se nespojivo spoji, levi, desni, proruski, prozapadni, ujedine, čim im ispred nosa nešto zamiriše na vlast, još pre godinu dana upozoravao je predsednik Aleksandar Vučić. Ali ljudi treba da znaju da će svi oni da se ujedine. Ukoliko bi svi zajedno imali, bez ikakve razlike, nazivali se oni Đilasova lista, Zelena lista, Zavetnici. Kad bi miris vlasti ispario, nastavljali bi po starom. Međusobne svađe, deobe, otimanje kadrova i uvek u svim opozicionim sporovima iz senke nazirali su se dirigentovi prsti. Na ovaj treći udar Đilasa na Narodnu stranku, prva dva su mu propala. Da se slažete sa ovim što je rekao? Slažem se da je bilo dva udara u prošlosti kada je reč o Narodnoj stranci i da oni nisu bile bez, da kažem, ikakvih dodirnih tačaka sa Draganom Đilasom. Samo malo popričam o ovim jarbolima za sve zastave i ovima koji s centripetalnom silom razbijaju opoziciju. Ko to čini? Pa Đilas najviše. Zalivate drveće i podržavat ću vas uvek u tome. Nastavite to da radite, ali nemojte izlaziti. Mi zalivamo drveće, Aleksandre. Ja podržavam vas u tome. Vaš šef ga seče. Ali vi nemojte onda izaći. 2014. su Boris Tadić i Čanak išli kod Vučića da dogovaraju da uđu u novu vladu, pa nisu ušli. Pa je 2017. išao ili 16. Jeremić da traži podršku da bude generalni sekretar Ujedinjenih nacija. Pa je Savo Manojlović razgovarao s njim. Deo vlasništva, da je i Đilas u vlasništvu ove kuće i jednom delu, odredi malo i ko se bira i onaj ko ga napada, zovu se telefonom posle novinarke, pa što ga nisi ovako ili onako. Ja takve pozive nemam. Ali znate da ih imaju, da su ih imale pojedine novinarke. Ne mislim da treba da Srbija ide u pravcu u kojem misli Dragan Đilas. Ja imam neke ideje kako bi trebalo da se ova zemlja razvija koje uopšte nisu slične ovim ljudima. Ja sam rekla da mnogo što u životu mogu da zamislim, ali ne i koaliciju
sa strankom gospodina Dragana Đilasa. Dakle, svakog dana su sponzorisane objave na kojima sam najbrutalnije napadana i Nova S i N1 i Portal Direktno. Nismo želi da potpišem inicijativu Dveri i Zavetnika, već sam rekao ekstremisti, ne mogu da imaju saradnju sa strankom Slobode i Pravde. Oni koji žele da ova zemlja i vode politiku tako, ne kažem da žele, ali vode politiku tako da sutra treba ratom da rešavamo neke stvari, ne mogu da imaju saradnju sa nama. Na sam pomen reči izbori, dirigent se razmahao, a njegov posvađani i raštimovani orkestar počeo je da se okuplja. Uz mala gunđanja i gurkanja, ko će da bude prva violina, a ko u prvim redovima? Dirigentov orkestar nikad nije živeo od svog repertoara i prodaja karti. Njihova zarada je uvek zavisila od bitisanja na vlasti. A na sve te stvari koje govori, već smo odgovorili. I za 619 miliona evra, što oni uzimaju prihode firme od 10 godina u 10 zemalja na koje je plaćen porez. Ja se ponosim, gospođo Nikolić, time. Kaže meni moja majka pre neki dan, sinko, pisalo mi ono, onaj nepomenik mi pisao. I pazi šta kaže u pismu penzionerima. Sada nepomenik kaže. Kaže mi majka, sinko, oni pre neki dan jedu četvrt leba, parizer, majonez, sede na stiroporu, hvale se kako ne spavaju u Briselu. Mora da treniraju za zabelu. Da se ja zalažem da se pored stadiona odmah naprave i zatvori, da ne moramo sa suđenja daleko da ih vodimo. Tako je nastao lutajući orkestar Srbija protiv nasilja, dirigenta i šefa Dragana Đilasa. Zapravo, novi Đilasov politički orkestar je prepakovani stari DOS sa Čankovim i Dinkićevim kadrovima. Mi koji smo ovde pred vama i koji su se dogovorili da zajedno nastupe na izborima u jednoj koloni, smo ljudi koji se možda razlikujemo. I naši stavovi se po nečemu možda razlikuju. Ali je sasvim sigurno da ni jedna razlika nije veća od onoga što je naš zajednički cilj. Aleksić je u pravu. Gotovo nepremostive razlike u novo-starom DOS-u je nemoguće sakriti. Ali su zato pokušali da sakriju dirigenta i šefa liste Dragana Đilasa. I to isto onako kao što je on pokušao da od građana sakrije 619 miliona evra zarađenih na grbači naroda u vreme dok je bio na vlasti. Ja ne mogu svaki dan da svaku svoju izjavu počnem time da nisam ukrao 619 miliona evra. A na sve te stvari koje govori, već smo odgovorili. I za 619 miliona evra, što oni uzimaju prihode firme od 10 godina u 10 zemalja na koje je plaćen porez. Ja se ponosim, gospođo Nikolić, time. Pritešnjen stotinama miliona evra, da se narod ne seti, Đilas umesto sebe istura za nosioce liste na parlamentarnim izborima Mariniku Tepić i Miroslava Aleksića, dok je prvi na listi Radomir Lazović. Nosilac liste, Marinika Tepić, nekada uzdanica Čankove lige, najpoznatija srpska politička preletačica i sama ne pamti broj stranaka koje je promenila. Poslednje Marinikino uklabljenje je potpredsedničko mesto u Đilasovoj stranci i zaposlenje u njegovoj firmi Multikom. Ostaće upamćena po izjavi da se na vojnoj farmi u Moroviću umesto kokošaka gaji marihuana. Pored Jovanjice i Gakova, pošteni ljudi iz MUP-a kažu da plantaže i plastenike marihuane čuvaju funkcioneri vlasti i na Jutkinom terenu. Zato je zaštićen kao beli medved. Pa u Gašićevom kraju, a i na dobru vojne ustanove Morović kod Šida. Prosto da ne verujete ušima i očima. Povodom ove otkrivene laboratorije marihuane, a da niko u Gakovu ne poznaje ovo lice, šta više da tvrde da se radi o licu koje je zapravo iz Zemuna. Gde ona droga kod onih kokošaka u Moroviću? Gde veše ta droga? Da nije kod onog njenog prijatelja što kaže da ga je terala da ove ljudi iz Pančeva koji su mi postavili pitanja prebijaju i da ih iseljavaju iz Pančeva? E to su pitanja za njih. To su pitanja za lažove i za one koji nikada ništa nisu radili i koji su samo službenici u jednoj tajkunskoj firmi i služe jednom velikom tajkunu. Dilema. Šta je starije, kokoška ili marihuana? Razdire Mariniku, ali kad je u pitanju Srebrenica, ona nedoumica nema. Srbi su genocidan narod za Mariniku. Zato je u parlamentu podnela predlog rezolucije o genocidu u Srebrenici. Vi se frljate nečim što je toliko teška i ozbiljna stvar kao što je genocid, a niste u stanju da se suočite sa njim
i da prepoznate da genocid nije pitanje broja, da li je žrtava bilo 100 ili 100.000, nego je pitanje namere, da se neki narod istrebi, da nestane. Drugi nosilac Đilasove liste je Miroslav Aleksić, osnivač G17+. Dinkićev ekspert, koji je sa Tastom između 2008. i 2012. godine oštetio budžet Nacionalne službe za zapošljavanje u Trsteniku za 470.000 evra. No to nije čudno, pošto je ovaj ekspert iz G17+, jedva završio tehničku školu i to uz popravni iz matematike. Tomu nije bila smetnja da promeni više stranaka i da pre nekoliko meseci, posle neuspele smene Vuka Jeremića, završi u Đilasovom orkestru. I to izaziva sumnju. Da je prevashodni motiv, odnosno prevashodna inspiracija za pokušaj cepanja stranke. Na kraju se ispostavilo uspešno cepanje jednog manjeg dela stranke, da ipak nije bilo motivisano isključivo iz same Narodne stranke, već i izvan nje. Rame uz rame, nasmejani nosioci liste Čankova Marinika i Miki G17+, a koliko do juče razmenjivali su psovke i uvrede, i to oko mesta za sedenje u Skupštini. Dakle, jedan deo te rasprave sam čuo jer sam bio odmah pored i Marinike i Mikija i onda sam otišao da se pozdravim sa Nebojšom Zelenovićem. Ta rasprava je završena, tako da ne mogu da svedočim kompletnoj raspravi. Da je bilo nepristojnih izražavanja, jeste, da je to bilo neprijatno i to takođe jeste, da je cela ta situacija pakleno glupa i ponižavajuća, zašto je neko seo na mesta na koje nije trebao da sedne i tako dalje, to je sve tačno. Još jedan srednjoškolac, Đilasov kandidat za premijera i prvi na listi, večiti student poljoprivrednog fakulteta, 43-godišnji Radomir Lazović iz Nedavimo Beograd, maštovitog zanimanja, radnik u kulturi. Šta vi kažete građanima koji kažu me, koji su ga jutros i preključe i naključe gledali i kažu, ma ko je ovaj, on mi je nosilac liste, evo, kaže, predsednik studira 25 godina. Ali ja ne lažem da, o svom obrazovanju. Ja ne kažem da sam nešto što nisam. Ovaj radnik u kulturi ostaće upamćen po citiranju stihova pesme folk pevačice Maje Berović u toku skupštinske rasprave o Kosovu i Metohiji. I kao što stih jedne popularne pesme kaže, ti lutaš bebo, skreno si s puta bebo. Kažete, ti lutaš bebo, skreno si s puta bebo. Ja vam čestitam na tome. To je, rekao bih, nešto što će ući u anale Narodne skupštine da u raspravi o Kosovu i Metohiji ljudi slušaju o tome, ti lutaš bebo, skreno si s puta bebo. Ja mislim da je to najviši stepen odgovornosti koji ste mogli da pokažete baš u raspravi oko Kosova i Metohije. Niti sam beba, niti lutam, već imam svoju politiku. A što se vas tiče, vaša politika je loša, nimalo nije naivna i nevina kao dečija ili detinjasta politika, već je veoma opasna po interese Srbije, zato što biste vi Srbiju i bez struje ostavili, zato što biste vi Srbiju uništili i gašenjem Kolubare, i gašenjem svih naših rudnika, i rudare bez posla ostavili, i mnogo toga lošeg za našu zemlju uradili. U borbi za presto stranaka bivšeg režima, radnik u kulturi optuživao je sadašnjeg šefa Đilasa da je Vuku Jeremiću oteo Zdravka Ponoša. Meni se čini da je upravo takav odnos kojim su opterećeni takvi, ta grupacija, koji je lični odnos Dragana Đilasa i Vuka Jeremića i sve ono što Vuku iz prošlosti upravo dovodi do toga da se mi pravimo sada, ne znamo kako je došlo do toga da Ponoš bude kandidat. Verujem da Pavle naravno ne zna, ali meni se čini da je taj odnos nije u redu. A zbog glasina da je Lazović sa svojim stranačkim kolegama ogovarao dirigenta po stranim ambasadama, Đilas je lično sa Borkom Stefanovićem sproveo istragu poturica u opoziciji. Delo je kao jedan skandalozan uličarski, aberski pristup. Pa ko je neko, ta opozicija koja njoj govori? Neko je hteo da iskoristi jedan izveštaj da bi malo zamutio dodatno vodu u opoziciji, ali mi nećemo tom nekom kogoda je. Se prepoznajete vi u tim rečima? Mi se ne prepoznajemo u toj izvi. Ali bih hteo da naglasim da li je to istina ili ne. Ukoliko je to istina.
ukoliko... Na koji deo mislite? Na Trojanskog konja? Mislim na to da li ima saradnje sa Aleksandrom Vučićem ili SNS-om. Bićemo i vama, gospodine Stefanoviću, i gospodinu Vučiću, i vama, ljudima iz Zavetnika, apsolutno najveća opozicija i protivnici koje možete da zamislite. Ali koji deo opozicije može da izgovori nešto za što vi kažete da je uličarski žargon, da je... Zašto mislite da to nije nešto što biste trebali da kažete? Zato što... Da biste trebali da izlazite sa tim izveštajima. Kad god sam, kako da vam kažem, kad god sam zagrizo taj kolač, otrovo sam se. A u Lazovićevoj koaliciji moramo krađa. Ko predsednik Nebojša Zelenović ukrao Facebook stranicu kolegi ko predsedniku Aleksandru Jovanoviću Ćuti. Našli ste nove saveznike, nemam ništa protiv. Ko su ti novi saveznici? Mislite da... Mislim na Ponoša i na Lutovca. Sve u redu. Niste nas obavestili, ali ovo je prelilo čašu. Mi tražimo Ivana samo da se vrati ono što je naš. Zlobnici tvrde da je to bila osveta Zelenovića zbog Ćutinog odbijanja da podrži njegove admiralske ambicije u stvaranju srpske mornarice koja bi po svetskim morima lovila migrante. U napadu iskrenosti Ćuta je otkrio suštinu odnosa među strankama bivše vlasti. Znate zašto je to grozno? Zato što tamo svako gleda svako kao plen i uzme digitron pa kalkuliše, pa su onda bitne liste, pa procenti, pa ko će da se grabi za kadar. Ljudi, ima nešto mnogo bitnije od politike. A smo mi bre ljudi. Dokle bre više... Ipak to im na kraju nije smetalo da obojica završe na Đilasovoj listi Srbija protiv nasilja. Srećni, zadovoljni i nasmejani. Kao da se ništa nije dogodilo. Zovu i moći Đilasovog digitrona nije odolao ni ekolog Ćuta. Ili ga je privukao Marinikin stav da su Srbi genocidan narod. Vi se frljate nečim što je toliko teška i ozbiljna stvar kao što je genocid. A niste u stanju da se suočite sa njim. Oni koji nas, koji pričamo o budućnosti, ali smo i svesni i prošlosti, nazivaju ljudima koji kažu da je narod kome mi pripadamo genocidan narod i da mi tvrdimo da je zemlja genocid. I da mi tvrdimo da je zemlja genocid. Međunarodni sud pravde, kao što piše u toj deklaraciji parlamenta, doneo presudu o tome i mi više o tome nema potrebe da pričamo. Srebrenica je pitanje koje je takođe vezano za zakon. Država Srbija je priznala Haški tribunal. Jel poštujemo zakon? Ako poštujemo zakon, mi moramo poštujemo odluke tribunala. Pa ja bih rekao da se dogodio u Srebrenici genocid zato što se dogodio... Kako bi ja mogao da podržim, recimo, neku Mariniku Tepić koja smatra da u Srebrenici počinje genocid ili obrnuto? Kako bi neka Marinika Tepić mogla da podrži mene koji smatram sve suprotno po suštinskim pitanjima od nje? Vrlo jasno smo govorili da je Srebrenica genocid. Ne možete vi govoriti po svaku cenu da je vaš narod kriv, da se dogodio genocid u Srebrenici. To znači da je Boško Obradović prihvatljiv. Kosovo i Metohija nisu deo Srbije, da je Oluja bila legitimna. Ako vi sve to govorite, vi niste opozicija. Znači, vi ste antidržavni element. Čekajte, tamo su hiljade i hiljade civila ubijeni u Srebrenici. Je li to bio zločin ili genocid, gospodine Ponoša? Ako je uopšte bitno kako ćemo ga nazvati? Pa ko to spori? Ovih dana u redovima desničara amnezija. Zaboraviše stavove Marinike, Ćute, Zelenovića i Đilasove liste da je u Srebrenici počinjen genocid. Naš stav Srpske koalicije NADA da ako hoćemo da smenimo vlast, moramo. Prosto takva je... Takva je situacija, da ne kažem matematika. Moramo da otvorimo vrata za mogućnost saradnje sa takozvanom proevropskom ili zapadnom opozicijom. Novi DSS je insistirao na tome da u koalicioni sporazum uđe klauzula da ćemo sa Đilasom i sa njegovom listom praviti posle izbora vlast u Beogradu. Nije hteo toga da odustane. Ako dođe dotle da građani glasaju za promene, naravno, da Narodna stranka neće ignorisati volju građana. A Đilasovi muzičari zaboraviše pesmu desničara i junačko busanje u prsa da genocida u Srebrenici nije bilo. Svako ko se raduje neuspehu jedne i druge opcije ne razume da ćemo mi nakon smene ove vlasti morati da formiramo zajedno. Mi sami ne možemo. Da li sad, kad ja vas pitam, da li ste vi spremni da sarađujete sa desnicom, da li je, šta je odgovor? Ali ukoliko bude bilo potrebna saradnja na nekom nivou kao što govorite, ja bih bio spreman da to razmotrim. Da li možemo da kažemo da gosti večerašnjeg utiska nosilac liste i prvi na listi su rekli da su spremni na saradnju sa opozicijom
nacionalnom ili kako se ona već zove i nikako za saradnju sa SNS-om i SPS-om. Možete to reći. Što se tiče republičkog nivoa, pa jasno vam je da mi imamo ideološki drugačije stavove. Jasno vam je da Stranka slobode i pravde neko ko smatra da je budućnost apsolutno Srbije u Evropi i da je to osnov za napredak, koji drugi nešto smatra drugačije. Zato smo i rekli, tehnička vlada na nivou Srbije, koja vrlo realno bi mogla da se napravi po svim istraživanjima. Pošto Srebrenica više nije kamen spoticanja, Đilas i desničari su opet našli tačku koja ih spaja, Aljbina Kurtija. Ne može se osporiti to da je Aljbin Kurti jedan intelektualac, patriota i prilično stabilan čovjek. Dakle, sve suprotno od Aleksandra Vučića. Pa od svih tih, vidim, mislim, najprincipijalniji ovaj gospodin Kurti koga pominjate, on se zalaže za svoje stavove o samopredeljenju Kosova i zbog toga je bio u zatvoru jako puno godina. Makoliko se desničari i stranke bivšeg režima kleli da među njima postoje značajne razlike po pitanju Kosova i Metohije, one su suštinski beznačajne. Zapaljive i neodgovorne izjave i postupci koje je gotovo uvek realnost po pravilu demantovala. Đilasov kandidat za premijera, usred skupštinske rasprave o pregovorima o Kosovu, potezao je za omiljenim kafanskim melosom. I kao što stih jedne popularne pesme kaže, ti lutaš bebo, skreno si s puta bebo. Ovaj komedijaški pristup desničara i Đilasovih perjanica u najbolnijem srpskom državnom pitanju često je prerastao u tragikomediju sa potencijalno ozbiljnim posledicama po zemlju. Ja bih samo da podvučem još nekoliko detalja oko naoružanja ove paravojne formacije ili grupe o kojoj takođe želimo da se raspravlja u Narodnoj skupštini. Građani to ne moraju znati, ali poznavaoci nadležnih zakona kao i vojni stručnjaci i analitičari znaju i kažu da je to naoružanje moglo biti obezbeđeno isključivo iz vojnih ili policijskih skladišta. Zatim je Ivica Dačić, gostujući na televiziji RTS, rekao da je snimak Milana Radojičića u manastiru Banjska podvala i da je očigledno reč o podvali s obzirom na to da se vidi sneg, što dalje implicira... Pa kaže, prepričali smo, nije ga on lično gledao. Izvinite, ali ukoliko je to tačno, to znači da su pripreme za taj napad trajale nekoliko meseci, odnosno najmanje 6 meseci, jer je poslednji sneg i na Kosovu i u Srbiji bio u martu mesecu. I da je manastir Banjska u stvari regrutni centar za terorizam i za naoružavanje tih ljudi. On je rekao na Kosovu u Srbiji ili samo na Kosovu, pa da računate kao delu geografskom i regionalnom Srbiji, već je rekao i na Kosovu i u Srbiji, jer je Srbija druga država za njega. I ljudi treba da znaju da za ljude sa liste Srbija protiv nasilja je Kosovo posebna država i za gospodina Grbovića. Dakle, on vam sam kaže u ovoj svojoj izjavi koju prvi put vidim i čujem, da je Kosovo jedna država, da je Srbija druga država. To je čak i gore od ovoga što je rekao na kraju, nedvosmisleno i brutalna laž, napadi na srpsku crkvu, napadi na srpsku državu i na svakog Srbina na Kosovu i Metohiji. Izgleda da za desničare nije prepreka ni to što su posle nesrećnih događaja u Banjskoj članovi Đilasovog orkestra Srbija protiv nasilja horski tražili uvođenje sankcija sobstvenoj zemlji. Ako neko treba da bude pod sankcijama, ako neko treba da bude izložen posebnim merama, onda je to Aleksandar Vučić i njemu bliske političke osobe. I tražimo da se to i te kako uzme obzir i o tome ćemo intenzivno razgovarati sa svim evropskim partnerima. Ni kuknjava Đilasa i družine da Srbija uvede sankcije Rusiji ne smeta baš mnogo Milošu Jovanoviću, ni Dverima, a ni Zavetnicima. Doduše, pred prošle izbore Đilas i njegovi glasnici su optuživali predsednika Vučića da će uvesti sankcije Rusiji, dok su se oni tobože protivili. Sasvim je očigledno da je odlazeći predsjednik obećao nemojte me pritiskati da uvodim sankcije Rusiji do izbora, rešit ćemo to posle izbora. Svojim glasačima je obećao da neće nikad. Pa to je dosta poznata stvar. Ono čega ja strepim i što je Srpska stranka Zavetnici iznala kao svoj stav, jeste da je naredni korak uvođenje sankcije Ruskoj federaciji. A kada je reč o sankcijama, ja sam uveren da će sačekati 3. april i da je zamolio praktično ovi koji su ga pritiskali sa zapada, ej, slušaj, imam izbore 3. aprila,
Ja ću to sasvim sigurno uraditi posle 3. aprila. Evo kao kapara glas u Ujedinjenim nacijama. Pustite me još 4 nedelje. Da, moj stav je da Srbija nikad nikome ne treba da uvodi sankcije. Iz prostog razloga što smo mi bili pod sankcijama. I znamo koliko je to nepravedno prema narodu i koliko oni koji su na vlasti nemaju posljedice, ali narod trpi. Prođoše izbori, dirigent zamaha rukama i svojstveno njihovoj doslednosti promeniše ploču. Vi svi znate moj stav. Srbija ne može da bude jedina evropska zemlja koja nije uvela restriktivne mere prema Rusiji. To bi trebalo da budu restriktivne mere prema ljudima i prema državi, odnosno vlasti, koja je prosto izvršila jednu agresiju na suverenu državu. Varijanta u kome mi nalazimo opravdanje za tu agresiju i nećemo da uvedemo sankcije Rusima zato što imamo nekakav istorijski dug ili nešto drugo, je nerazumno i štetno za nas u ovom momentu. Treća stvar koju Srbija mora da uradi jeste da se hitno usaglasi sa spoljnom i bezbednostnom politikom Evropske unije. Ukoliko se to ne desi, ja se zaista plašim da će se obestiniti i sve one najave koje sada već eksplicitno slušamo svih ovih dana da će Srbija biti žrtva sankcije. Od sve njihove hrabrosti tamo 3. aprila, oni svi odjednom postadoše velike zagovornici uvođenja sankcija Ruskoj federaciji. Evo, prošlo je više od godinu dana, kako ono za šta su mene optuživali nije se pokazalo kao istina. Kad je u pitanju vlast, za Đilasa i desničare razlike o Kosovu i Metohiji, pitanje genocida u Srebrenici i sankcija Rusiji su trice i kučine. Kako se to moderno kaže, u srpskom opozicionom novogovoru razlike spajaju. Možemo da počnemo od Beograda jer je tu najlakše. To, sviđalo se to nama ili ne, podrazumeva saradnju sa strankama s kojima ideološki nismo ni malo bliski, strankama opozicije. A mi nismo neprijatelji. Postoji lažna podela između levice i desnice. Šta reče Ćuta? A mi nismo neprijatelji. Postoji lažna podela između levice i desnice. Mislim, kako bi ti rekao? Top, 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 top. Lako Đilasu, razumiješ? Đilas sedne, uzme, kupi. Slučajno ili ne, omakla mu se istina na koju je predsednik Vučić upozoravao još pre godinu dana. Ali ljudi treba da znaju da će svi oni da se ujedine. Ukoliko bi svi zajedno imali, bez ikakve razlike, nazivali se oni Đilasova lista, Zelena lista, Zavetnici. Probe za dolazak dirigenta i njegovog orkestra Srbija protiv nasilja uz pomoć desničarskog hora uveliko se odvijaju. A u borbi za vlast po shvatanju dirigenta, koji raspolaže sa 619 miliona evra, njemu i njegovom orkestru dozvoljeno je sve. Nema nikakve revolucije, odvedite nas tamo gde se emituje Dnevnik. Mi treba da uđemo prema Skupštini, da uvatimo idiota, da mu otkinemo glavu. Mamu ti jebem Angelinu, dosta si nas zajebavo. Treba da se plašiš toga. Da sam na tvojom mestu, ja bi se plašao. Zato što ti, Aleksandre Vučiću, jedan kreten, bre. Bolesnik. Pojedino ponašanje Aleksandra Vučića u pojedinim situacijama govori da on je mentalno boleo čovek. Zao čovek. Nesimpatičan čovek. Aha, netolerantan. Samoživ. Destruktivan. Prepotentan. Agresivan. Toksičan. I patetičan. Negativan vođa. Bahat. Besprizoran. Bolestan čovek. Radioaktivan. Samoljubiv. Nevaspitan. Manipulativan. Nije čovek koji govori istinu. Neuračunljiv. Destruktivan. Narcisoidan. Beskrupulozan. Despot. Čovek koji govori istinu.